Pol brda sam na se prinio, a za 24 mjeseca marke nisam dobio. Sad će me šef zapamtit, sad ću mu ovu sjekiru u slijepočnicu zakucati. Dobar dan, šefe. Je li vam dobro ovdje? Ti srušio onu planinu? Jesam, šefe. Sve onako kako ste vi rekli. Svaka čast kad se tako upašte. Imam za tebe jedno veliko iznenađenje. Šta, šefe, da nisu one moje zaostali plate? Ma nije, nešto još bolje. Dobio sam otkaz. Sad ću ti se ja najebat te žgoljave guzice. Dobro, šef. Ti misliš da sam ja budala, jel? Ja znam šta ti misliš. Ok, pokaži mi gdje izlaz. 20. godina kako se javljam na biro, pa nije ni čudno što sam dobio otkaz. Kakav je ovo oglas da nema kakvog posla? Bože dragi, gdje mi živimo, selektor prodaje bubrek. Kakva su ovo kineska slova? Sensei majstor kung fu trenira djecu od 8 do 12 godina. Ode ga ja naći. Hoću da postanem Bruce Lee, da izvučem svoje 24 zaostale plate. Gospodine Sensei! Gospodine Sensei! Koliki međed! Dobro je, nije međed. Dok Šabana sluša, sigurno je gospodin Sensei. Poštovanje, dragi moj sensei. Pročito sam vaš oglas, ja želim da budem Bruce Lee. Kakav Bruce Lee? Ti samo možeš da budeš bosanski Bruce Big. Zakleo sam svojim životom da se osveti onome svom šefu. Pa kako misliš da platiš trening? Sve same gube meni dolaze! Pa raću za tebe besplatno. Raću ti guzicu, mijenjat ću pelenu. Rado od mene šta god hoš. Fuj, pa nisam ti ja pederčina, đubre jedno! Nisam mislio da me seksaš. Nek da radim za tebe. Šta je ovaj moj sensei pozdrav? Viđa vibrira u šolji. Sjekirom moram polati govno da prođem. Aj, prođ molim. Ne mogu, dragi sensei, nisam jeo pola sata, nemam kalorija. Pao mi šećer. Proklet bio dan kad sam odlučio biti Bruce Lee. Oprosti, sensei, pomozite da ustanem. Nisam ja lud da jogiram, da treniram i da polam govno njegovo za crni pojas kad mogu ukrst crni pojas. Šefe, sad ćete Bruce Lee pozdrati. Šefe, sad ćete Bruce Lee mazati. Ko ubije tu nakazu, dobija 10 maraka. A budale, majko moja. Za ovaj udarac nisam trenirao, za ovo sam jeo 40 godina. Šta je nakazo, jel se digo? Oprosti mi, dragi sensei, htio me upti za 10 maraka, a onda uradio za 100, sigurno me jebo. Tako me alarame deljenane moja, tukla i gazla nogama. Tako je moja ujna za hide je ukala dok me rađala. Ove su mi šape poznate. Prošle sedmice su me zajebo za pol metra drva. Sad bi mi bubreg ispo za 10 maraka. Šta ti glumiš čak Norisa? Jebo ja sve svoje. Ako ispod te crnine nije hali pešliće. Mogu narušiti i porodične pice. Eto što je taj kredit na mobitelu dok ubiješ čovjeka od 10 maraka. Jesi ti normalan? Možda mi strušiš kubačicu. Daj moje zaostale plate sa kamatama. Dobro, ja mislim da je moja punca. Daj mi pare, ja sam gladan. Dušu mogu svoju brodu. Samo da mogu komadi čovjeku basce uzeti.